Poštovani gledalci, evo već smo najavili ko je sa nama u studiju. A sa nama u studiju je sportista grada Vranja za 2017. Marijan Janković. Dobro jutro, Marijane. Dobro jutro. I dobar dan. Evo, lepo je kada vidimo mlade ljude koji tako vrhunske rezultate osvajaju, kada već u tim mladim godinama budu proglašeni za sportistu grada. Sa njim je normalno i njegov trener, gospodin Ratko Krstić, kojem želimo takođe dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. I mi smo želeli i ranije da nam dođete, nego nešto se nismo pogodili sa terminima, ali svakako ne bi prošlo sve ovo, a da ne predstavimo našeg sportistu prošle godine u Vranju. Koliko godina imaš, Marijan? Imam 18 punih godina. Četvrti sam razred srednje škole gimnazije Bora Stanković. I već si proglašen za sportistu grada Vranja. I to ne bez razloga. Koliko sam ja informisana, ti si osvajao prošle godine zlatne medalje na takmičenjima svetskim u Mađarskoj i to je zaista jedna velika stvar za naš mali grad. Pa, karatom se bavim punih 12 godina od svoje 6. godine i do sada to prošle godine mi je najuspešnije jer sam otišli smo na tom svetskom prvenstvu u Egeru u Mađarskoj i u borbama u kategoriji mlađi seniori sam osvojio svetsko zlato. Kako si se osjećao kada si osvojio svetsko zlato? Pa, svetsko zlato kao najveći uspeh. Kako si ti to doživao? Je li bilo tu adrenalina, uzbuđenje? Previše adrenalina, najveći uspeh, naravno, veoma jake emocije su sve to dovelo do jakih emocija i osjećaj je naravno bio neverovatan. Da li si se osetio da si nagrađen za ono što si uložio trud, vreme, što si vežbao, trenirao? Da li je to neki tvoj cilj bio? Mislite na nagradu ili na priznanje grada? Mislim na, pre svega, na ovu mađarsko, na svetsko takmičenje, s obzirom da je odatle to jedan deo priče da bi dobio nagradu kao... Da, taj rezultat je kao da je rezultat dugogodišnjeg vežbe. Je li to ovana medalja? To je medalja, da. Je li to ova medalja sa svetskog? Evo, imamo prilike i da dodirnemo medalju sa svetskog jednog takmičenja u karateu i da ti i čestitamo, pošto ja i nisam bila u prilici da ti čestitam za to. I kada si, kažu ono, možeš u celom svetu da postigneš veliki uspeh, ali treba da te priznaju i u tvojoj sredini, a najteže te priznaju upravo u tvojoj sredini. Koje je priznanje vezano za našu sredinu? Priznanje najboljeg sportiste grada za 2017. godinu. I šta si tu dobio? Dobio sam ovaj veliki pehar. Ovaj veliki pehar, da upoznamo naše gledalce. Znači, ovo ti je dodelio grad na jednoj svečanosti koju smo mi pratili, koja je bila izuzetno lepa i izuzetno dirljiva. E sad mi kaži, a kako si se tada osjećao kada si čuo da ćeš biti sportista grada Vranja? Pa, osjećaj jeste dobar kao i sa svetskog takmičenja, ali možda i veći zato što je grad prepoznao taj uspeh i ispratio. To je dakle bitno, da te prepoznaje i tvoje sredine. Šta kažu tvoji drugovi? Svi su oduševljeni i tako. Čestito, a devojke? I one takođe. Sve to normalno, bez rukovodstva trenera, bez upućivanja mladih, kako i šta, bez dugogodišnjeg rada, ne ide. Je li tako, gospodine Krstić? Pa evo, vidite, Marijan je malo tu nadovezao, rekao nešto što, ali on je skromno to rekao. Ja ću da kažem, znači, posle toliko godina vežbanja, treniranja i upornog rada, Marijan je došao do jedan vrh da bude najbolji prvak sveta u svojoj kategoriji. To nije mala stvar, samo, mislim, za grad Vranje. Jeste, on je član reprezentacije, a nije lako doći u reprezentaciji. Svi misle tamo, dođeš i gotovo, čekate pobeda, prvo mesto, to nije lako. Prvo mora proći sve kvalifikacije da bi došao do u reprezentaciji. Ima regionalno takmičenje gde mora da budeš prvi u svom regionu, da budeš prvi. Ideš na prvenstvo Srbije gde se održava u Beogradu, tu mora da budeš isto najbolji. Tu su deca kategorije njegovih, znači sigurno ima po 60-70 deteta najboljih u Srbiji. I treba biti prvi da bi mogao da odeš na svetsko, na evropsko, na balkansko, bilo gde. I da pobediš i da pobediš normalno. A vi sami znate, evo oni u Mađarsku, Eger, to su toliko digli Mađarine na visoki nivo. Bio je predsednik Moka, je bio tamo član. Bilo je u delegaciji, bilo je zamjenik predsednika države, to je bilo delegacija negde od 30 ljudi iz Mađarske i sveta. Dakle, takmičenje na jednom visokom nivou, gde mislim da su prenosili direktno na sport klub, su prenosili i direktno u takmičenje.
I Vranje ipak jedan mali grad i sa juga Srbije, sa juga mnogima Srbije nepoznat i potpuno. I popeti se da doći gore u vrh, ostaviti Bugare, Rumune, gde su bele sile u karateu, da ne pričam Engleze, i još puno ljudi koji su došli... Daleko iza sebe. Tako je, znači nije to nama prvi put da mi osvajamo, mi smo i u Milano gde smo bili, gde je bilo svetsko prvenstvo, gde je Marijan bio treći, bilo je negde oko 3150 karatista iz čitavog sveta, bilo je negde oko 78 zemalja. Šta kažem, doći iz Vranja, uslovi i odneti medalje. Ja mogu da se zahvalim predsedniku grada Vranja, Nešiju i još ljudima, da ne zaboravim, da nisu bili oni, mi ne bi mogli ni da odemo sad u... Da, sve to košta, sve to košta, normalno, da se spustimo na zemlju i da kažemo sve to košta. Mi smo ljudi skromni u karatu i nama vrlo malo treba novac, a treba ljudi da prepoznaju onaj uspeh. Šta treba? Da prepoznaju i prepoznali su pravi kvalitet i poslali su Marijana i doneli smo medalje. Marijan jeste jedan vrlo dobar dečko. A i dobro ste rekli, vrlo je skromno on govorio o tome, tek sada iz vaše priče ja shvatam koliko je to veliko takmičenje, koliko je to veliki uspeh, koliko je tu zemalja, koliko je tu sportista. To je znači jedna izuzetna priča za naš mali grad kao što je Vranje. I svakako je dobro što su oni prepoznali, gradsko rukovodstvo prepoznalo naš kvalitet i poslalo i, da kažemo, prostim rečnikom isfinansiralo sve to. I zato se to i tako i vratilo. Ali ja vas kao dugogodišnjeg trenera želim da pitam, vrlo je bitno da bi do svega ovoga došlo, vrlo je bitno da trener prepozna ko je taj ko ima kapacitete da ide dalje. Evo, ja ću da vam kažem, vidite, svako krene da vežba karate. Mislim, i treba da dođe da krene da počne da se bavi sportom, pa će on sam sebi da prepozna da li za individualni sport ili kolektivni sport. Ako mu leži više kolektivni sport, imate drugi, ima rukomet, ima košarka, ima fudbal, izvolite, odi. Ako voliš sam da razmišljaš u datom momentu, individualni sport, sve zavisi od tebe. Ja sam tu da njemu pomognem, da ukažem na greške. Ima tamo deca. Marijan je, šta kažem, Marijan je radio i kate. Marijan je vrlo dobar kataš, ali ja sam prepoznao u njega drugo nešto. Vidim da on kod njega provlada više za borbu, hoće borbu da radi. Ja sam polako njega usmeravao. I nije lako, ja ću da vam kažem, tamo ima, na svako borište imate 5 sudija. Nije to jedan sudija pa da rešava. 5 sudija imate, svako ima iz svog ugla, vidi svaki propust, svaku grešku vidi. Tu ne može ništa da promakne. I svako sudi po svom savesti. Po svojoj savesti. Svako sudi po svojoj savesti. Znači, 5 sudije i vi morate da odradite perfektno. Bilo da li borba, da li kate i... I jasno je da ste perfektno odradili. Ma jest. Jasno je. Ja ću da vam kažem još jednu stvar. Bili smo u Beogradu na prvenstvu Srbije od 9 kategorije. Mi smo uzeli 6 kategorije. Bravo, zaista bravo. Jeste, karate klub Vranje je jedan brend grada Vranja sa dugo godina, mislim, iskustva mojim. Ja uvek ističem kada nam dođu sportisti, ovako mladi ljudi, pa ja uvek ističem koliko je to važno što su ova deca uz pomoć trenera, uz pomoć roditelja, drugog prijatelja, odvojila se od kompjutera, od telefona i svoj život posvetila zdravom načinu života, bavljenju sport, koliko je to važno. Vidite, on nije samo što on, šta kažem, on je skroman dečko, on je najbolji đak među najbolji đak u delenju. Dakle, Marijan, evo da te pitam, je li to teško ide da se spoji vežbanje, svakodnevni treninzi, sport i da budeš dobar đak? Jeste, to su veliki broj odricanja, ali uz dobru organizaciju sve može da se postigne. Sve može. A stigneš, verujem, da ideš i na telefon i na kompjuter, ali ne da provodiš sate. Stigneš, da. Znači, kada se nešto želi iskreno, kada si ti zavoleo karate, kaže? Pa na samom početku, kada su me roditelji upisali, svidio mi se taj sport. Sama aktivnost mi se svidela, ja sam i kao dete bio aktivan i onda privlači me sport, ne samo karate, već i drugi sportovi. Sa drugovima, naravno, slobodno vreme provodim napolju, idemo na neke druge aktivnosti. I šta poručuješ svojim vršnjacima, koji ima ih mnogo, koji, nažalost, nemaju nikakve dodirne tačke sa bilo kojim sportom? Pa preporučujem da krenu da se bave, nije važan
kojim ću se sporti baviti, naravno prepoznaće kojim sport odgovara i samo da nastave da se dugo bavi tim sportom. I doći će do ovog zlata. Da. Je li tako? Doći će do zlata. Jer za svaki uspeh je potreban rad. Rad je potreban, ja verujem, ali je to i upravo, ne samo rad, što, i ne samo medalje. Ja verujem da si ti negde ispunjen iznutra i da nemaš nekih problema kao što imaju tvoji drugari, ne znam ko je šta napisao na Facebooku ili koju sliku postavio. Verujem da nema, a vidi mi da nemaš ni problema ni sa kilažom, ni sa ničim. Mnogo je korisnih stvari od bavljenja sportom. Da. Više je korisnih nego... Da, svakako. Kad se uđe u salu, zaboravi se sve. Sve se zaboravi. Sve. I taj adrenalin, to očekivanje, ta iščekivanja tamo, to je ono što ja verujem niko ne može da nadoknadi. Da. I na kraju kada se to sve zalije uspehom i medaljom, onda ja verujem da... pravi pogod. To je pravi pogodak, verujem da je tako. I verujem da možeš da počneš iz početka da bi ista priča bila. Da. Naročito sada kada si dobio, evo, zvanično i potvrdu našeg grada, da si najbolji sportista i da kada sa 18 godina dobiješ jedno takvo priznanje, šta je ono što još želiš da dobiješ? Pa želim da opravdam ta priznanja, te nagrade. Ove godine ako odemo na evropskom i na svetskom prvenstvu, da odbranim te titule, jer sam i 2016. smo bili na evropskom prvenstvu u Nimbergu, u Nemačkoj, i tu sam osvojio svetsko zlato, evropsko zlato, a 2017. smo bili u Mađarskoj. Dakle, ove godine da ponovo idemo na ta takmičenja i da se ponovo opravdam. Gospodine Krstiću, je li moguće da odete ove godine? Pa ja šta je planirano za ovu godinu? Pa ja se nadam i treba da odemo, očekujemo da su u Poljskoj, ne očekuju Evrosko, a u septembru tamo, mislim, da nas očekuje u... Dobro. Bilo je, da, u Svetsko nas očekuje gde je više u Moldaviju. Tako je, u Moldaviju nas očekuje, ali imamo sad... predkvalifikacije isto, mislim, za njega to ne važi, jer on je član reprezentacije, on gde učestvuje i ekipno u borbama. Znači, to su četiri najbolja takmičara u Srbiji, gde ima i Marija među njima, znači, on je učestvuje i ekipno u borbama. Ja vam kažem, ipak je to čas za naš grad, za naš klub, samo za mene, i drago mi je što ovakvi ljudi postoju, ovakvi momci u našem klubu se rađaju i treniraju, vežbaju. Biće mi žao kada, evo, sad Marijan bude otišao ide na fakultet normalno, ali ja ću njemu da nađem tamo mesto gde će on tamo da vežba, da trenira i da opet predstavlja naš grad, što želim njemu sve najlepše u životu. A drugo, što Marijan je polako stašava u jednog sudiju, koji ja njega sad polako učim da on bude jedan sudija koji će da sutra normalno da zameni i da predstavlja grad kao jedan internacionalni svetski sudija na svetskom nivou. Bravo, zaista. A šta je ovo? To je pehar sa svetskog. To je pehar sa svetskog prvenstva. Pa dobro da se upoznamo sa tim peharom. Ne znamo, tačno nismo imali prilike da vidimo. Da, pehar i medalje su... Da, nismo imali prilike da vidimo. Marijane, sada je rekao tvoj trener da ćeš ti nastaviti da se baviš s karateom i celom tom pričom. I pretpostavljam da ćeš, ako već ideš putem sudije, da ceo život provedeš vezano za karate. I to je jedna lepa priča koju smo danas ispričali, jedna divna priča, a ja sada želim tebi da pitam, ko je posebno zaslužan, osim tebe, normalno za tvoj uspeh, kome bi se zahvalio? Treneru, predsjedniku kluba, roditeljima. A neko drugo, da li te posebno podržavao? Možda sestra i brat, neko? Pa da, imam sestru, to smatram pod porodicom, kada kažem. Roditelji su me upisali, sestra me podržala, moji drugovi su se isto bavili, neki su ostavili, neki su i dalje u klubu. Tokom treninga svi zajedno vežbamo, svi međusobno korigujemo jedne druge, popravljamo, poboljšavamo i tako. Dakle, svi su ti pomalo pomogli, ali najviše si sam sebi pomogao, tom i strajnošću i upornošću i vrednoćom. I što ja kažem, mnogi upišu fakultet, ali završe fakultet samo uporni, ne oni najinteligentniji, nažalost. Tako izgleda što se tiče svih priča. Mnogi su počeli sa tobom da treniraju karate, a evo ti si osvojio svetsko zlato.
A tako je u sportu, nema foliranja. Ne samo u sportu, mislim i u drugim. I u životu, i u sportu dakle, mora da bude uporan. Upornost, rad, talenat, ako je od Boga dat, dobro je, nadograđuje se. Je li tako, što se tiče našeg mladog sportiste, sa 18 godina biti svetski prvak je zaista veliki uspeh. Ne znam da li naši gledalci uopšte prepoznaju veličinu cele ove priče, koliko je naš Marijan nas, Vranjance, u celom svetu predstavio u najboljem svetlu. Zato vam mnogo hvala za sve što ste radili, a i za sve što ćete u buduće raditi i za ovo što ste danas nama poklonili vreme i došli ovde da hvala sa nama popričate. Hvala vama na pozivu, što vi uvijek pratite Karate Klub Vranje gde bilo gde da odemo i na razumevanju i na poslu. Sa velikim zadovoljstvom. Hvala sa vam. Velikim zadovoljstvom. Ovakvi uspesi, bilo bi grehota propustiti ovakve uspehe. Hvala Marijane, želimo ti sve najlepše u budućoj karijeri i vama u treniranju ovako uspešnih sportista. Hvala i vama.